Triki! Dođi, p***o, ako smeš. Subotu, čekam te, bre. Ljudi, evo nas tu na krovu galerije, na najlepšem terenu u Beogradu, ja se izvinjam. Čekim! Oj! Stani! Bale lekav Jokić, idemo! Tu je moj brat! Idemo, brate! Tu je moj brat i ova došao, zato što ne može već noćima, godinama plače od kad sam ga poderao u onom prošlom basketu. Hey, brate, ali šta je ovo? Yeah, you ain't rapping it! Oh! Oh! Nemo! Yeah, you ain't rapping it. Oh! Oh! Ne mogu, brate, ne mogu. Videli ste i sami, non stop me proziva, videli ste na Instagramu pre par dana da me isprozivao. Triki! Dođi, ako smeš, subotu, čekam te, bre. Zato smo se našli ovde da mu poderem opet gaće, da mu skinem ovaj durag iz glave, da mu uzem ovaj dres i da mu uzem ovaj Jordanke, pošto je uzeo samo za ovaj basket Jordanke, za koja misli da će im pomoći. Ali neće mu pomoći i zato ćemo danas da igramo do 11, a vi za početak zapratite mog brata Jovu i kažete meni, brate, šta ćeš ti ovde? Ne seri više, brate, slušaj. Šta ćeš ti ovde? Ja sam šampion. Čega? Jesi. Čega si šampion? Jogić. Čekaj, pa nisi Jogić. Dončić. Nisi ni Dončić. Kyrie. Nisi ni Kyrie. Hot sauce. Nisi ni, to sam ja. Jovan. E, to si. Srpski Obama. Tako je, srpski Obama. Tako ajmo. Je. Ajmo, srpski. Tako je, ajmo, idemo. Obama, da mi pokažeš šta znaš. Tako da, ništa ljudi, igramo do 11, pa ćemo da vidimo koji će da pobjede na kraju, ali ovo je jedan veliki revanš. Revanš, krećemo. Za loptu ili ne, naravno. Hvala, ajmo. Ajmo da vidimo šta znaš. Da vidimo šta znaš. Opa. Mi se tišu te. Neka. Ovo će sve ići na njegovu štetu. Ovo će sve ići na njegovu štetu. Ej! Sad. Ništa! Pet. Srećno! To je zato što neće igra odmah. Svaka ti čast. To je zato što neće igra odmah. Drugi put! Ne, drugi put. Ajde. Ajde. Nećemo se isplatiti ovaj remeč. Remeč. Ništa! Oh. Bog, pomozi mi, molim. Tako je. Pomozi mi, Bože! Ajde, sad, šta još? Šta još, ajde? Ui! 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 Oh! 3-0. 3-0. Ajmo, Jovo! Ajmo! Izgleda si namestio? Hoćeš i opet! Ajde, 3-1. Hoćeš i opet! Šta je ovo? Sad je gađa B! Ništa! Ajde! Idemo! 3-1, sad se uzbilio, ajde! Ide ono što. James Harden. Oh my god! What now? What? Šta će on da jede? Sad on je rekao da jede nešto. Ajde, ćevap, ja sam gladan, ajde. Izgleda pojeo od ćevap, ali od... Ajmo. Ajde. Idemo! Ajde, hot sauce, idemo. Defense! Treba mi malo rakiju. Voda, rakiju. Sve. Gatara. How do you say Gatorade?
Gatara is like a witch. Witch. I need that too. Gatara is witch, bro. Šta? Samo voda. Kako ljudi to mogu da znaju? Kako? Možda kaj si? Ajde, idemo. Be ready for this one now, yeah. Come on. Come on. Go. Stop. Drop. And roll. Koliko je to? Pet? Pet, pet. Koliko pet? Pet, jedan. Pet, jedan. Ej, ej. Igra, ajmo! Thank you. Come on. Hvala. Ajmo. Pet, jedan. Ništa. Ti si treki, a ti si... Nije Curry. Ajde. Ja sam Curry. Dao ga. Dao? Dao ga. Hoćeš još? Ajde, Dani. Dao ga, stvarno, imam ga i na kameri. Ajde sad, sad si in the zone. Almost. Komarac! Komarac, beži ti! Beži! Ajde! What's up? Ej! Energy! Ej! Loš odbor. Još treba da trenira. Nije još dobro, ja. Ej! Aaaa! Usadam, ustaješ, ne? Možda mi stigneš. Pomozi mi, molim te! Ajde! Sad ćemo da vidimo. Pomozi mi, Bože! Pomozi mi, Bože! Koliko je? 8-3? Da. Ništa, brate. Sad! Hajde ti sad, hajde, probaj. Hajde! Uj! Palu! Palu napadu! 8-3! Okay. Come on! Okay. Ajde, čiste, šutim! Aaaa! Ajde, here we go. Nema, to je to. Sad! Nema. Baži, nema. Ajmo, triki! Idemo, Jokić! Nije me uspeo ni ovaj remaš. Kada ćeš me opet izazivati? Evo ga, pogledaj ti. Pogledaj ga. Šta rekao? Jokić, zašto? Zašto? A znaš zašto? Čekaj, znaš zašto? Zašto, Jokić? A znaš zašto, mogu ti kažeš? Zašto, bre? Dobre, dao si 3-1, to je Srbija, brate. Pazi, to je neki reprezent. Ali znaš zašto, Jokić? Brate. A znaš zašto, Jokić? Znaš što ti ovo nije dres reprezentacije na gol stane. A tu svi igraju ko šonje, ko ti. Idi kući sa Čikaga. Vidimo se. Kreni. Ljudi, to je bio i ova. Traži ovo zlo. Opet sad neće moći da spava narednih ne znam koliko godina. Vi ako ste uživali... Vi nosi loptu. Neće ti ni to pomoći. Ja, vidimo. Ajde, idi kući. Tako da, ako ste uživali ovom klipu, razvalite taj like. Zapretite i ovim na svim mrežama.
vidjet ćete i ovdje njegove nicknameove. Mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao ljudi!